Dobro, Medonja, dobro, Medonja. Dobro, Medonja. Ali šta Medonja kaže? Tata Marko, Medonja kaže da je došla njegova sestra. Medonja ima sestru, Pesak Medonja ima sestru. Tata, nije on Pesak, ma dobro, da, Pesak Medonja ima sestru. I kak se zove njegova sestra? Medonja, kak se zove tvoja sestra? Tata Marko, Medonja ima jako zgodnu sestru, zove se Pandica i jako je zgodna, ženskica je. Neki upoznamo, nadam se da je ljepša od Peseka Medonje. Nije on Pesek, tata. Ma dobro, Medonja, Pesek. Kaže Medonja da ide sad po sekicu. Ajde Medonja, idi. Baš me zanima kakva će to biti sekica. Tata Marko, pa bit će zgodna sekica, to je ženski. Medica, lijepa, to će biti super. Šta je to? Tata Marko, šta se bojiš? To je samo pandica. Lele, to ne izgleda kao pandica. To izgleda grozno. Tata Marko, pa viš da je curica. Kako znaš da je curica? Tata Marko, Medonja se ljuti što ti se ne sviđa njegova sekica. Lele, mene je strah. Lele, ja se jako bojim. Tata Marko, Medonja, kakva ti je to sekica? Medonja kaže da je jako dobra sekica. Ja ne znam baš, ne liči mi baš na pandicu, više mi liči na velikog medvjeda, groznog, strašnog. Mene jako strah. Tata Marko, ne treba ti biti strah, ona samo strašno izgleda. Jel' tak da si dobra medica? Škakli me. Daj mi pustice. Lele, izgleda da nije tako loše. Rekla sam ti, tata Marko. I Medonja ti je rekao. Draga medica. Samo si malo glasna. A zašto te zovu pandica? Zovu ju pandica jer je jednom pojela pandu. Šalim se, tata Marko, zovu pandica zato jer je slatka poput pande. Dobro. Tata Marko kaže da hoćeš jahat na njoj. Pa mogo bi malo. Idem onda. Dobra pandica. Izgled nije sve. Neki su i bolji nego što izgledaju. Vidiš, tata Marko, nije izgled sve. Ne moraš se odmah bojati. Istina, nije izgled sve.